tu amor que tanto quiero y tanto extraño. Que me sirvan otra copa y muchas más. Que me sirvan de una vez pa' todo el año. Que me pienso seriamente emborrachar. Si te cuentan que me vieron muy borracha, orgullosamente diles que es por ti, porque yo tendré el valor de no negarlo. Gritaré que por tu amor me estoy matando. Dakle, za 8. mart treba obradovati malim znakom pažnje kladovske gospođice, gospođe, dame. Kako minje, kao i sad do trećine, širaj kako minje. Frunzaca picat, daj ka mala sad. Frunzaca picat. Možda jedan lep cvet, možda buket, kako je bilo jedna lepa bombonjera. Tebi ne trebam, kad ne ljubam, kukunja kantate, gdje su brade kape. Neki miris kozmetika. Boca dobrog vina ili liker. Najzad mogli biste, draga gospodo, za 8. mart da vi pripremite i ukusnu zakusku. Koliko ima mogućnosti, draga gospodo. Naša televizija će pokušati 8. marta da utvrdi da li su kladovski džentlmeni bili na visini zadatka. Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je emisija Biseri, ja sam Vanja Bulić, a ovo je večerašnji gost gospodin Božidar Spasić, vlasnik jedne detektivske agencije u Beogradu. To je specijalna emisija Bisera koja je posvećena tome kako se žene bore da sačuvaju svoju porodicu i neverne muževe. Sagovornici u ovoj emisiji su Vanja Bulić i naš urednik Božidar Spasić. Eto toliko za danas. Sutra je ponedjeljak, radni dan. Ja sam Božidar Spasić i bit ću ovih dana sa vama. Uostalom, naša televizija i naš radio Euro MJ radio nalaze se 24 sata nad Kladovom. Mi nismo dobri, mi smo najbolji. Prijatno.
navik mi rasteko, ja odlazim draga od tebe daleko, ja odlazim draga od tebe daleko. Ajte, poštovani gledalci, malo više optimizma. Sutra je praznik dama. Mi smo se potrudili da preporučimo šta treba kupiti damama da bi se razveselile. Nekada, stvarno ponekada je dovoljna i lepa reč pa da žena bude zadovoljna. Ima i dama i gospođa i gospođica kojima sutra niko neće čestitati praznik. Niste same, drage moje. Niko u životu nije nikada sam. Za vas mi ćemo sutra puštati pesme vesele, tužne, razdragane. Svima je u stvari lepo kada su žene vesele. Naravno, mi ćemo sutra vidjeti kako se slavi 8. mart u Kladovu. Nadamo se da se to neće pretvoriti u veselje muškaraca koji će naći dobar razlog da popiju koju više, nešto pojedu i zaborave na žene pored sebe. Mi vam, poštovani gledaoci, inače najavljamo burnu nedelju događajima. Već 9. marta je sjednica Skupštine opštine na kojoj će se izabrani predstavnici naroda truditi svim silama da nas ubede kako baš oni imaju formulu za naš bolji i srećniji život. A život teče dalje. Uživajte uz naš program radio televizije Euro MJ. Da vas podsjetim, u čast 8. marta sutra od 12 pa do 15 časova naš radio MJ radio na 100,9 MHz emitovat će nekih 45 kola. To je naš poklon onim damama koji će slaviti 8. mart u svojim firmama, prodavnicama, radnjama ili ambulantama. Pa da mogu da zaigraju. Pa zaigrajte, drage moje. Poštovane dame, gospođe, gospođice, žene, majke, bake, srećan vam 8. mart, dan svih žena ovog našeg sveta. Ovo je naša emisija Vesti, kratko. Sviđalo se to nekom ili ne, koja je prema anketama koje smo sproveli u Kladovoj okolini jedna od najgledanijih emisija na svim programima televizija koje se vide u našoj opštini. Moram da kažem da ovu emisiju kratko radi sa izuzetnim timom stručnjaka, kamere, montaže i muzike. Naravno, dragi gledaoci naše Euro MJ televizije, da nije vas ne bi mogli ni da pravimo ovu emisiju. Muy borracha.